Žetva pšenice je na samom kraju. Nepovoljni vremenski uslovi u toku same žetve su uslovili da ćemo imati nešto manji prinos od očekivanog, ali i nešto lošiji kvalitet. Ova okolnost je u znatnoj meri uticala da pšenica standardnog kvaliteta poskupi tokom same žetve. Skladištenje žita u sopstvenom aranžmanu bio je dobar potez poljoprivrednika. Poljoprivrednici iz Stare Pazove Janko Havran i Vladimir Uhrik su ovogodišnje prinose ječma i žita smestili kod kuće i čekaju bolju cenu. Imao sam jutro i po ječma, to su bile male tri parcele, prinos je bio negde oko 25-6 meteri, znači po jutru i onako, ne zahteva, ječam ne zahteva agrotehniku kao žito, on se lakše proizvede. E sad jedino cena je nije baš zadovoljavajuća, mislim da izlazi negde oko 17,5 dinara, što je malo, neka odgovarajuća cena bi bila 23-24 dinara. Sa cenom nisam zadovoljan, pošto žetva je gotova, cena se još ne zna, tako da ovde se u ovoj državi nikad ne zna cena žita, možda će se za par meseci saznati. To će biti kasno, jel da? Ili do tada treba žito uskladištiti? Šta sa njim? Pa cena žita treba da se zna 2-3 mjeseca ranije, znači da ljudi znaju s čim raspolažu, šta da rade. Mnogi od seljaka su se zadužili da bi ostvarili profit, jel tako? Znači, cena se ne zna, mislim, to je toliko neozbiljno i neodgovorno od ove države da tako se ponaša to. Da oni računaju sad koliko toga ima, pa će da podele, da vide koliko je njihova zarada od toga svega, mislim da to stvarno smisla nema. Dok čekaju bolju cenu žita, ova dva poljoprivrednika čekaju i isplatu subvencija od 12.000 dinara po hektaru koje je obećala država. Pošto su proizvodnju stanina jesena zasnivali sa zadrugama koje ne izdaju fiskalne račune, ove godine većina seljaka ostaće bez podrške države, kažu naši sagovornici. Dobili smo, ali to je kasno, jako kasno. To bi trebalo pre setve normalno da se dobija i za đubrivo normalno to je, ja sam prošle godine uzeo MAP i za ovu godinu mi ne vredi. Tako da ne znam da li ću moći da ispunim taj uslov da dobijem 3000 dinara po hektaru. Zbog čega? Šta je uzrok? Pa uzrok je što oni ne priznaju. Konkretno ja sam uzeo u decembru prošle godine taj MAP za zaoravanje i oni ne priznaju te račune, samo priznaju od ove godine. Koje uzimo isto na fakture kao zamena, znači đubrivo za robu, isto se ne priznaje, što je jako loše. Sad to ne znam da li će se nešto uraditi povodom toga, inače jako to nije dobro odrađeno. Počela je isplata, jel tako, da ne kažem, pre jedno dve nedelje. Znači, po nekom njihovom bi trebalo sad da počne i setva svega. Znači, da li oni hoće da daju tih 12.000 što su obećali ili neće, to je, vidi se da je to trenovit put do tih 12.000, tako da sad su, evo, fakture, ove ne važe za đubrivo, ljudi su uzimali, znači 80% ljudi se zadužilo, dal u žitu uzelo je đubrivo, dal za repu je uzelo repromaterijal, gde nijedna zadruga, nijedna ta, kako da kažem, šećerana ili neko, po zakonu nema fiskalnu kasu, ne treba da ima zato što je robna razmena u pitanju i zaduženje, a oni nama traže sad evo ove račune fiskalne da mi to opravdamo, znači teško sad da će neko sad da izvadi iz džepa, šta ja znam, tona đubriva da kažem 50.000, tebi treba ne znam koliko,